She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from my father's daughter. She just wants her life for a baby. Sve, dobrodošli u naš novi video. I šta danas radimo? Danas kupujemo stvari za more. Danas ćemo, pošto mi idemo u Crnu Goru na more, treba će nam dosta igrača. Pošto ćemo, naravno da se zanimamo sve igračke. Tako, pošto smo mi dalje devlad, pošto slobodno stavim, treba će. Još malo, daj. Evo, daj, ovdje je žira, da će se ove malo. Trebaju nam igračke malo, pošto smo mi darladi, zanimat će nas ovo kako je. I... daj gaće neke. Nam neke gaće. Gdje su gaće? Pošto ćemo da se... evo ove. Oćeš to, dobro. Evo gaća malo. Jele tebi jedne me. Treba nam igračke reći, pošto idemo u Crnu Goru. Čekaj, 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 čekaj. E, tako to. Evo što sam našla? Idemo u Crnu Goru. Da, da vidim, da vidim, čekaj. Grčki rečnik, grčko-srpski, gramatika, srpsko-grčki, ekstra. Da, idemo u Crnu Goru, treba će nam sigurno. Evo, ako idemo sad, da uzmemo šta? Treba nam malo, pošto idemo u decembru na more, logično da nam trebaju ovi neki suncobrani i tako, kišobrani. Dobro, idemo da uzmemo ovi suncobrani. Opa! Pa nećemo da uzimamo hemijski štab, mi smo nepismeni. Da, zato ću da uzmem linjer. Da izmerimo koliko nam je strpljenja ostalo. Sustro, će nam trebati ova baterija ako nam crkne mozak? Ako nam na onom suncu u decembru malo izgori da uzmemo baterije? Može, evo uzmem jednu svećicu jer treba će nam. Svećicu, ajde, evo i mi. I čarape isto. Čarape, normalno čarape. Evo ja sebi da uzmem jednu čarape. No šta će mi, mi ćemo u decembru, no mora, šta će mi čarke, bit ćemo... A pa da, tači. Ajde, ajde, kreni. Una, da pečemo rakiju. Može. Ajde, treba će nam rakiju. Može. Ajde, na rakiju. Neka se na... Treba, da sam sobran. Baš mi strano sam da izgledala. Mislim, strašno. Da, da. Da, mi ćemo u ovome da pečemo rakiju. Pa da, to kad ispečemo, u to ćemo da stavimo rakiju. Ne, u ovome ćemo da pečemo. U to, možda. Ovo je izdaja. Treba nam tajd. Ne želim da varam tajd. Drugi papir. Perfect. Perfect, lakši se miši. Oćem mi jedan? Da. Jedan, jedan, jedan. Dovoljno, jedan, a kupit ću mi jedan 6 tajdova. Hajde tamo iza. Ovdje. Hvala ga. A taj? Nema veze, nećemo taj. Uno, treba nam uno. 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 Tek se naći, aj. Uno. Zašto nema du i tre? Ima una. E, una. Una, to nam se treba. Da, dovoljno jedan, dovoljno jedan. Pošto je una jedina, jedna jedina. Aj se jedna kašica za bebe.
konjišoni, taman da umačemo. E, taman, taman konjišoni. Za umakanje. Evo, evo, ovdje. To je, ne, ako niste probali, znači kašicu za bebe i konjišoni umačite, znači to je mnogo slatko. Da. Ajmo dalje. Later. Šta si uradila? Treba nam Coca-Cola. Obzirom da će da bude jako toplo, neću vodu, neko se žavajući, neke uspore. Može, dođi. Jedna voda za piće. Evo. A ovo je papuče za sunce. A ove? Ove su iste, čekaj. Čekaj, čekaj. A ove? Ajde, uzmeću te, ali znaš kako ove mi se sviđaju. A ove? Dobro, uzmi to treba. A ja hoću ovo. Ja, šta bi ti, to? Dobro. Da možeš, e, uzmi. Tako, dobro. I čekaj, ja bi ove, ove mi se baš ti ide žute. Evo, evo, bit će žutu i rozu, evo, super. Pošto ne možemo, treba će. E, tako. Tegaj, subscribe se na naš kanal. I ako hoćete s nama da idete na more, možete da učestvujete u... Možete da se da napišete u komentarima i da se subscribe-ujete na naš kanal, to je obavezno. Nešto i moći ćete da učestvujete u videu. I to je to, mi se vidimo u sljedećem. Ovo je reklama da će nam trebati. Šta je to? Brisač sa kola. Aaa, pa dobro. Trebat će nam kad budemo išli avionom.